A na Dunavcu, kraj Bačkog Monoštora, kanalu od velikog značaja u hidrosistemu Dunav-Tisa-Dunav, u toku je izmuljavanje. A o kakvim je sve poslovima reč, kao i o značaju takvog poduhvata, saznajemo od naše ekipe koja nam se javlja sa lica mesta. Tako je, Ružica Parčetić nam se javlja. Uživo, Ružice, kako teku poslovi na jednom od, kako monoštorci vole da kažu, sedam Dunava u tom selu? Poštovane kolege, poštovani gledalci, želimo vam dobro jutro iz Monoštora. Brojni su sinonimi za Monoštor. Recimo da su to vrata Gornjeg Podunavlja ili biser Gornjeg Podunavlja. I baš kako ste i vi rekli, mi smo na jednom od sedam Dunava Bačkog Monoštora za koji su se upravo meštani ovog sela potrudili da dobije onaj izgled koji mu zaista i dolikuje i koji je najlepši, a i najzdraviji za biljni životinski svet ovog dela Bačkog Monoštora. Da, izmuljavanje je u toku, imate mogućnosti da čujete ove bagere koje rade, a kako je zapravo došlo do ove priče, kako je pokrenuta priča izmuljavanja, saznaćemo nešto više u razgovoru sa našim gostima. Dalibor Forgić ispred udruženja Podunav, odnosno Bodrog, je sa nama. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala najlepše u ovaj biser Podunavlja. Sama mesna zajednica se organizovala, pokrenula i evo nas u konkretnoj priči. Šta se ovde radi i kako je došlo do svega ovoga? Pa do svega ovoga je došlo jer ovo je bio jedan zapušten krak sistema DTD. Bio je mulj i neprijatni mirisi, leglo zaraze i građani okupili smo se i pokrenuli jednu peticiju i u saradnji sa stručnjacima iz Zavoda za zaštitu prirode pokrajine Vojvodine. Izlazili su ovde nekoliko puta na teren da vide da li je tehnički izvodljivo, da li će se ugroziti biljni životinski svet i onda su oni dali saglasnost da se uradi revitalizacija. Nakon toga sa peticijom i potpisima mi smo se obratili nadležnima i tu smo naišli na jedan pozitivan odgovor koji su krenuli u akciju i evo treću godinu već ovde imamo radove na izmuljavanju. Dakle, treću godinu, urađen je već popriličan deo ovog Dunavca. Šta je to što predstoji, što se očekuje do kraja godine? Treću godinu rade, dužinu i tehničke podatke, to će reći gospodin Ilinčić. Ja ću reći da je izuzetno značajno ono što se ovo radi, da su veoma zahvalni na ovome i da u nekoj budućnosti ovde u ovoj ulici očekujemo da budu i turistički smešta i koja čarda, je li svog dvorišta imati Dunavac i ovako lepu prirodu, stvarno je ekskluziva i raritet da neko ima. Hvala vam najlepše. Evo već čujemo kakvi su planovi vrednih monoštoraca, a gospodina Ilinčića je najavio odmah i gospodin Forgić ispred, od zapravo pomoćnik direktora Vode Vojvodine. Dobro jutro i vama želim. Evo, radovi su u toku. Vode Vojvodine su se maksimalno angažovale. Šta ste sve uradili i kakvi su planovi za dalje? Vode Vojvodine su započele svojim radima 2019. godine, kada je bagjer Lala ušao u ovu deonicu. Počeo od te godine pa do danas, svake godine radimo na ovoj lokaciji, period od jula do kraja godine, ukupno je očišćeno oko 270.000 kubika mulja do kraja godine. Šta mogu da kažem, ova deonica, kao što vidite sama, potpuno bila zagušena i nedostatak vode na ovoj lokaciji onemogućavao normalno snabdevanje ovog dela hidrosistema nizvodno od ustave Bezdan, tako da su neki način interesi poklopili, interesi građana i interesi vodoprivrede. Što se tiče zaštićenih vrsta i ovog dela rezervata Gornje Podunavlje, ovde je specifična situacija zbog gnezdenja određenih zaštićenih vrsta, razmnožavanje vodozemaca, gnizavac, tako dalje, tako da su mi malo onemogućeni da krenemo sa radovima u startu godine odmah. Od 20. jula praktično možemo da krenemo zbog tog svetskog režima zaštite. Šta mogu još da kažem interesantno, ovo je glavni vodozahvatni kanal za južnu Bačku. Uzvodno do ovog dela nalazi se ustava Bezdan, tako da je nama vrlo interesantno i važno da i ovaj deonica kanala bude pročišćena, kako bi ova lokacija koja, još da kažem, u prošlosti ovo je u stvari bio Dunav, Dunavac, zato se zove Dunavac, i izgradnje hidrosistema, kanali su povezani sa ovom deonicom, tako da je ovo sve integrisano u jednu mrežu kanala Dunav-Tisa-Dunav i služi svrsi za koje Vode Vojvodine i osnovano, znači vodosnabdevanje, odvodnjavanje, plovidbe i tako dalje.
Vidimo da zaista ima dosta toga što rade bageri i koliko ste zadovoljni dinamikom ovih poslova. Pa zadovoljni smo, da vam kažem. Imamo ovde ovo ostrvo pored koje jako pomaže iz razloga što ova ogromna količina mulja koja se prebacuje u refolisane bagere mora negde se smesti. Znači, ove godine oko 70.000 kubika mulja treba se izbaci i praktično da nema ostrva, lokacije bilo bi mnogo teže. Bagere odmiče, on deluje to ovako možda sporo, on je mali, ali on kontinuirano radi već godinama, tako da smatram da se rade biti kako treba. Tako da, eto, hvala. Još da kažem, izvinjam, samo da kažem što je možda važno. Za ove 4 godine vrednost ovih rada je oko 100 miliona dinara. Znači, ipak, to je velika stvar. Imamo 2 plovna bagera koji rade na raznim lokacijama i ovde smo kontinuirano 4. godine i očekujemo za 2 godine posle bude gotovo. Hvala vam najlepše, gospodine Ilinčiću. Za 2 godine se očekuje završetak ovih radova, a mi se nadamo da ćemo se upravo za te 2 godine odavde javiti možda sa neke lepe čarde. Toliko za ovo uključenje. Studio.